teille sunassa. Vi morate u grad. Vidite da vam je to jedini izlaz. Da idemo u grad? Da se predamo na milost i nemilost Njemcima? Ne idemo. Nego šta hoćeš? Da ostanemo ovdje? Da pomremo od gladi? Ili da nas pobiju avioni? Ja ne idem. Da se probijemo do naših? Kako da se probijemo bez municije i bez hrane? Kad je jedna jedinica išla u ubijani grad na odmor, to je opasno. Pustite me sa 10 boraca da se probijemo. Probijat ćemo se po grupama. A ranjenike da ostavimo? Vode, vode. Pitao sam da li ranjenike da ostavimo. Vode, vode. Nećemo ih ostaviti. Pa šta onda hoćete? Ovdje čekate smrt. U gradu je sve pripremljeno. Zato sam i došao dozdo. Ne pucaj tamo! Njemci! Ko ide? Partizani! Avion! Nino! Kusa! Come stare? Gdje je Nino? Ubijen u zatvoru. Zakasnili smo jedan dan. Ovu trojicu smo jedva uspjeli da izvučemo. Nije to za mene. Znam ja se kod Wehrmachta. Loše izgleda, Zira. Jesi li umoran? Da neću opet u konjic. Pođi u prethodnicu. Sefa će s tobom. Čekajte nas na Brasima. Husa ti je sigurno rekao za Nina.
Teško mi što se to desilo. Nisam kriv. Zar ti, Zira? Slučajno sam rekao Ninovo partizansko ime. Razgovarat ćemo u gradu. Drugovi, komandant odreda je ubijen u zatvoru. Neprijatelj zna da smo ovdje. Mi noćas idemo u grad. Komandiri i komesari neka dođu. Ne spavaš? Da se jučer dolazi od peta. Pa, kasno je. Da se ništa desilo? Nije. Spav. Moraš rano u školu. Da nije Nino što god javio. Rekli su mi da će Zira doći noća. Zira. A sad spavaj. Veri će biti teško. Ti još uvijek misliš na Veru? Zbog Nina. Je li ti bilo žao kad si udala za Ziru? Uvijek si isti. Lud, a? Lozinka! Mašinka! Oči! Meteor! Naprijed! Treba brzo preko rijeke. Njemci su prošli prije jedan sat. Gdje je Sefa? Čekaju nas na stijeni s vodičima. Odmah naprijed.
Zira je nestao. Nestao? Zašto? Đavo bi ga znao. Možda zbog Nina. Kad čovjek počne činiti gluposti. Poslije škole kući. I nemoj zastajati na putu. Što si me zvao? Nećemo dugo. Ti znaš da je odred razbijen. Treba mi da uhvatim kanal. Pa? Možeš mi pomoći, bio si nekad s njima u vezi. A sad hoćeš da budem s tobom u vezi. Daj mi samo jedno ime. Obratio si se na pogrešnu adresu. Ne zanimaš me ni ti, ni on. Sad mi se pružila prilika. Molim te. Ne javlja. Čuo sam da se oženio s drugom u šumi, nekom partizanku. Njenci su ih sve pohvatali. Hoćeš li da ga vidiš kad ih dovedu? A što da ga gleda, ako se oženio drugom, gospodine Kubać? Ne vređaj pse. Policajci ustaju sve ranije, a liježu sve kasnije. Nema više repe. A hoće li biti za rođaku, a? Da će Zira doći. Pa? Nije došao. Zašto ne pitaš Sefu? Nisam ga našla. Možda će ti javiti. Bojim se da nije stradao. Čulo bi se. Ne vjerujem.
Pratit ću. To si ti, Mišo. Kako si ušao u kuću? Kroz prozor. Gone me Njemci. Nema nikoga. Gonili smo Boga. Je li striko kod kuće? Zdravo. Zar ti nisi u odredu? Pobjegao sam. Šalim se. Dođi ovam. Dođi. I striko zna da ste u kuću. Zna, naravno. Mi se ne uvlačimo kroz prozor. Pobjegao je od Njemaca. Dođi. Pričaj, šta je bilo? Ništa. Kako ništa? A zašto te onda gone? Probušao sam gume na njemačkom autu. Ti ratuješ protiv Njemaca, a? Pa ti si lud! Za takvu glupost da stavljaš život na kocku. Kako ti je to palo na pamet? Šta se to tebe tiče? To je moja stvar. A pitam ja tebe zašto si ovdje. Bravo, momče. Sasvim tačno. Stari ljudi su malo mrzovoljni. Sjedi ovdje. Jesi li iznenađen što nas vidiš? Nisam. Ostaćeš do večeri ovdje. Bilo bi opasno da izađeš. Ja se ne bojim. Znam da se ne bojiš. Ali treba biti oprezan. Ljutiš li se još na mene? Žao bi mi bilo da stradaš, zato sam bio grub. A i podsjetio si me na jednog dječaka, koga sam mnogo volio. Bio je tvojih godina. Ili nešto stariji nego ti sad. Jedne noći zapalio je njemački kamion. Ubili su ga. Na ulici. Pričala mi je Vera. Je li Nino došao s vama? Bratiću. Ne govori ništa za gume. Ne boj se. Tu je mali Mišo. Pobjegao je od Njemaca, pa pravo na nas dvojicu. Mišo. Odvedi ga Veri. Brinut će se. E, bratiću, imaš hrabrog rođaka. Ej, blago meni. Svakako ću se ja s vama proslaviti kod Njemaca. Povešćemo te u odred. Star sam ja za partizana, moj laca. A i krsta me vole. Lako je za krsta. Kad zapuća, zaboraviš na sve. A nije ni teško. Da nije pješačenja, gladi i borbe, bilo bi nam još i bolje. Nije loše ni ovdje. Još da nema Njemaca zatvora i strijeljanja, bilo bi divno. Zdravo, lad. Stanuje li agent Kubat još u mojej kući? Stanuje. Zašto? Molim te, nemoj da izlazi. Ovo je Verin brat? Jesi. Pisti Nino.
Prosto ne znam kako ću reći Veli. Šta? Za Nina i za Ziru. Možeš li ti misliti o čemu drugom osim o Veli? Mogu li kod tebe? Jesi li sam? Jesam. Moram da se sklonim. Ajde. Zagrlim. Nismo se odavno vidjeli. Šta ti? Ne voliš što sam došao? Moram ti priznati, iznenadio si me. Svakog bi prije očekivao. Jesi li... Ne znam šta da te pitam. Jesi li dezertirao? Nisam. Onda po zadatku. Ostaću neko vrijeme da se odmorim. U gradu? Zar se ne bojiš? Nemam čime da te ponudim. Hoćeš li rakije? Imaš hljeba? Ima malo. Jesi li mi sačuvao djelo? Na tavanu je. Vidiš kakav sam. Hoćeš da se presvučeš? Moram li odmah? Nisi se oženio? Čekam da prođe rat. Biće stari momak, a? Pun iskustva. Cijenio što sam ostao živ. Jer živih neće biti mnogo. Gdje ti je braco? Nisi čuo? Šta? Umre. Ti zaista nisi ništa čuo za moga brata. Sad si mi rekao. A da, rekao sam. Izgleda da sam malo pijan. Jesi li sam došao do mene? Eto, vidiš što ti je rat. Sumnja u najbolje prijatelje. Jesi li prvo svratio kod mene? Jesam.
šta ti je? Znači, još nemaš veze u gradu. Trebalo je da stignemo prije 5-6 dana. Znači, nisi sam? Ja sam se odvojio, ali nisam mogao proći do naših jedinica. A drugi su stigli? Zato sam isvratio do tebe. Nisam čuo ni za koga. Kako je Vera? Odavno je nisam vidio. Stanovat ćeš kod kuće. Ako bude opasno, moći ću valjda kod tebe. Jesi li ti učestvovao u napadu na staru kasabu? Jesam. I pucao si, naravno. Naravno. Jesi li koga ubio? Kako mogu znati? Bila je noć. Mogao si ubiti Bog zna koga, a da i ne znaš. Čudna je stvar rat, moj Zira. Ja sam, majko. Sine. Je li Kubat kod kuće? Nije. Došao sam samo da te vidim. Odmah ideš. Da ostane. Vidim dobro izgledaš, dobro se držiš. Kako živiš? Jer tebe nikad. Čekam da se sve ovo završi. I ja. Nisi mislila da ću doći.
Ko je bio kod tebe? Husa, vidio sam je. Zašto je došao? Postajete drski, ali ćeš se pokajati. Gorko ćeš se pokajati.548 dana. Čini mi se da je mnogo duže. Bio si ranjen? Prošlo je. Sada je sve prošlo. Ti si zaborav. I lijek. Od čega? Od svega. Bojala si se. Nije trebalo da dođem. Osjećam koliko me umorilo bih 18 mjeseci. Kako si lijep. Teško će mi biti da odem. Zajedno ćemo otići. Bojala si se grmljavine, vjetra, svega. I sad se bojim. Gore ćeš umrijeti od straha. Biću s tobom. Ti si hrabar. Gladan? Jesam. Spremit ću ti nešto. A da nisam hrabar? Svejedno. Moj si takav kakav si. Pusti me. Treba da jedeš. A to je tvoje odijelo. Svratio sam do Bašića. Možda nije trebalo da ideš kod Bašića.
Jesi li ti učestvovao u napadu na staru kasabu? Jesam. Upucao si naravno? Naravno. Jesi li koga ubio? Volio sina. Da? Ili kćerku? Možda bolje kćerku. Nježnije su. Više bi se vezala za nas. Stvarno misliš da će biti sin? Ne ljutim se. Zdravo, Vera. Tebi se nisam nadala. Bio sam kod majke. Uđi. Ne smije. Je li te neko obavijestio za Ziru? Da neće doći. Zašto neće doći? Ne znam. Možda je određen na neki drugi zadatak. Kako onda znaš da neće doći? Nije došao sa odredom. Drugo ništa ne znam. A kad ste vi došli? Prije 5 dana. Hajdemo u kuću. Žuri mi se. Zira je došao. Molim te, uđi. Kad si došao? Noćas. Zašto niste došli zajedno? Odvojio sam se od odreda da se prebacim do naših jedinica. Ali nisam uspio. A ti si odmah došao da joj kažeš. Rekao sam samo da nećeš doći. Ništa više. Zašto mi to odmah nisi rekao? Sad valjda mogu da idem. Ne ljuti se, Zira. Da je potrebno? Jest. Radi kubata. Laku noć. Koga je Husa? Ne znam. Misliš da je došao samo zato da te obavijesti? Nego? Nikad mi nisi pričala da te je volio. Saznao sam to gore u odredu. Pa to je bilo prije rata.
Zašto ste se razišli? Uplašila sam se da si nešto sakrio od mene. Ništa nisam sakrio. Nismo stigli da razgovaramo o tome. Mili moj. Jesi li se predomislio? Stari su se ljudi pola sata pozdravljali i pitali za zdravlje prije nego što počnu poslovne razgovore. Bilo je u tome izvjesne delikatnosti. Nemam vremena za formalnosti. Zar nikad ne osjetiš potrebu da razgovaraš s nekim čovjekom neposlovno? O čemu? Malo čak. Dvije ljute. O njenoj porodici, na primjer. To može biti vrlo zanimljivo. Ako nećeš, popit ćemo rakiju i razit ćemo se. Ili ćemo se razići odmah. Govori. Pristaješ za svaki slučaj. Možda će biti korisno. Dakle, moja porodica. Starinska, patrijarhalna. Otac, majka i tri brata. Disali smo jedno za drugo. Otac i majka umrli su prije rata. Nisu mogli jedno bez drugoga. Onda jedan brat poginuo 42. godine u nekoj akciji na Šumnjake. Od nečijeg zalutalog metka. Nije bio junak. Razu i ja bili smo zaprepašteni. I počeli smo da se hvatamo jedan za drugoga, kao brodolomnici. On mi je bio sve što je ostalo od porodice. Ljubav, povjerenje, mistična veza krvi. Jedva sam se odvojio od njega kad su ga premjestili u staru kasabu za šefa poreskog ureda. Jednog dana, prije dva mjeseca, partizani su napali na staru kasabu. Bracu je htio da sačuva državni novac. Pokušao je da pobjegne iz Obruča. Ubili su ga. Ne interesuje te. Sve ja to znam. Ništa ti ne znaš! Šta misliš? Šta bih učinio čovjeku koji ga je ubio? Kad bi ga znao, naravno. Ja bih morao da idem. I zamisli, naiđe neko koji je učestvovao u ubistvu. Odnosno, koji je bio među ubicama. A možda i on sam ubica. Ko to zna? Šteta što te ne interesuje moja priča. Vratite. Neko ko je bio među ubicama. Da neđe ovamo. Naravno. O kome govoriš? Gle, sad te interesuje. Znaš li šta bi to značilo za mene? Znam. A šta? Prezireš me zbog toga? Da.
Reci, gdje si ga vidio? Koga? Pa toga što je učestvovao u ubistvu. Rekao sam, zamisli da naiđe. Izgleda da ti mene zavitlavaš. Izgleda. Ti si pijan. Ali ne, ne. Nisi ti ovo govorio u zavod. Nešto si ti ipak htio. Jesam. Pa dobro, reci šta. Ništa. Pazi, Bašiću. Mogao bi ti da se pokaješ, jako smo rođaci. Da popijemo. Šteta što si takav prostak. Ne znam. Hoće li se vratiti? Hoće. A rekao je da će me povesti u odred. Meni je još teže što je Nino brat moje žene. I volio sam ga. Nisam kriv, ipak je zbog mene strana. To u meni stvara osjećaj težine koji mene napušta. Jesi li se odvojio od odreda zbog straha od odgovornosti? Plašio sam se susreta s Verom. I bojao sam se grada. Zašto? Grad je u ratu isto što i zatvor. Klopka, vezane ruke. A ipak si došao? Nisam imao kud. A i zbog Vere. Želio sam da je vidim. Bašić ti je prijatelj. Jest. Dobar prijatelj. Pa kod njega sam se krio prije odlaska u partizane. Znači, bio si siguran u njega? Potpuno. I zato si svratio prvo kod njega? Htio sam da saznam kako je u gradu. I da li je Vera saznala za njega. Zar nije bilo prirodno, ako ti je Bašić prijatelj, i ako si imao povjerenja u njega, da mu kažeš da je odred u gradu? Rekao sam da sam se odvojio i sam došao u grad. A za odred si prećutao? Da. Zašto, ako si mu potpuno vjerovao? Nisam odredu govorio. Znači da si imao razloga da mu ne vjeruješ? Nisam. Onda si mu rekao i za odred. Ne radi se više o tebi, Ziva. Šta si mu rekao? Da su još neki drugovi u gradu. Nije šija, nego vrat. Laca. Zira će stanovati s tobom. Odgovaraš za njega. Jesam li uhapšen? Možete ići. Razgovarat ćemo kada izađemo iz grada. Obavijesti Veru da neću doći. Moramo noćas napustiti grad. Da. A ranjenici? Lakše odmah izvući. Teže skloniti. Gdje je Zira? Znaš gdje je? Znam. Šta hoćeš? Ziru. Pa rekla sam ti. Znači, sklonio se. Je li te Kubat poslao?
Zar ne mogu doći prijatelju u kuću? Ostavi ti Ziru na miru. Bolje će biti i za tebe. Ozbiljno. Ovo mi liči na prijetnju. Shvati kako hoćeš. Pa dobro. Doviđenja. Drago mi je da ste opet srećni. Ovo je tvoja postelja. Je li to za mene? Ne, to je za mene. Ako pokušam da pobjegnem? Ja ću pokušati da ti ne dam da pobjegneš. Zašto? Zato što odgovaram za tebe. Znači da sam tvoj zatvorenik? Ma ne, ja sam tvoj čuvar. Znaš li zašto me čuvaš? Nešto znam, a nešto ne želim da znam. Mani šale. Niti ću ja da te čuvam, niti ćeš ti da bježiš. Ne mislim da bježim. To i ja kažem. Da si ti kriv, ne bi te predali meni, već nekom sigurnijem. Tebe izgleda zatvor udesi. Ali čim uhvatiš pušku, bit će sve u redu. Kad izađemo iz grada, nastavit će da me ispituju. Pa neka ispituju. Sve kaži kako je. Što rekao moj prijatelj Čimber, sve priznaj, samo za žensko ne priznaj. Ako te uhvate na dijelu, reci, spotaknuo sam se. Teško mi je ovdje. Znaš li da sve češće mislim u Bosni? Tamo je drugčije. Šta je drugčije? Tiče borbe. Glavnina naših snaga je tamo i teren je pogodniji. Želio bih u Bosnu. E, moj Zira, čim ti želiš da se boriš tamo gdje nisi, nešto nije u redu. Ja zaista želim da se borim, ali ondje gdje je moguće boriti se. Borbe se i vode tamo gdje je nemoguće. To ti je rat. Sve je to besmisleno. E, sad si otkrio Ameriku. Da bome da je besmisleno. Ali kad je već tu, nema druge nego pušku u ruke i gure do kraja. Ne valja lagati sebe. Ne lažem, Lace. Samo sve češće mislim na svoj raniji poziv. Na školu. Na djecu. I svoju bih želio imati. Rad se od tega. Teško je prvih 5 godina. Poslije se navikneš. Hoćemo li da legnemo? Jesi rekao Veri za Nina? Šta će biti s njim? Biće isključen iz partije. Vojni sud. Ne znam. Mogao je dovesti opasnost cijel odred. Kao da je izgubio konac. Ali zašto? Nije bio takav. Počelo je u zatvoru. U zatvoru? Kad je bio u zatvoru? Ni to ti nije rekao. Onda ti moram reći još težu stvar. Nino je ubijen u zatvoru. Zira je slučajno rekao njegovo partizansko ime.
Ovo nam je posljednje kupanje do svršetka rata. Hoćeš i ti? Zira. Zira. Pokušavaj da bježiš. Utaš. Tebe tražim. Makneš li? Pucaću. Ne mislim da bježim. Ruke u vis. Šta je to bilo, gospodine Kubat? Šta je to bilo? Kubat ubio lecu. Pogledaj ima li ko gore.
Je li teško? Za mnom si izašao. Ne mogu više u gradu. Idem u Bosnu. Eto, vidiš i sam. Šta da radimo? Otiđi do bratića. Reci mu Laca je ranjen. Neka dovede ljekara. Brzo. Znaš li da je Nina poginula? Idi brzo. Svuda sam te tražio. Moram da govorim s tobom. Zvoj sjeći. Želio bih da čujem nastavak tvoje priče o porodici. Zar te to sad interesuje? Sada sam se sreo s jednim partizanom. S Lacom. Šta je bilo? Jesi li se uplašio? Pobjegao. Kaznit ćete zbog nespretnosti. To me uvjerilo da ti znaš više nego što si mi rekao. Vrlo si bistar. Stvar je vrlo ozbiljna. Morat ćeš da kažeš. Šta? Ono što znaš. Sad znam da je Laca u gradu, da se sreo i da ti je pobjegao. Čuj, rođače, imamo mi način da ti otvorim usta. Smetamo ljudima. Govori, Bašiću. Ostavi me na miru. U jednom trenutku odlučio sam da budem lupeš. Samo si ti bio suviše glup da to iskoristiš. Čuj, rođače. I sad mi prijetiš. Svi vi samo prijetite. Zar ti nije jasno? Ako ne kažeš, izmaći će nam. Naravno da će izmaći. Sino! Idi u domovsku mater! Mislim, cijel odred. Ti si lud. Gdje su? Ne znam. I žao mi je što sam to tebi rekao.
Da li su naši uspjeli da iziđu iz grada? Escuchio. Erster Zug, passt auf, mein Kommando! Stillstand! Das Gewehr! Immer! Gewehr! Ab! Zur Meldung nach Obersturmbanfire! Augen rechts! Alles ist bereit! Anfangen! Anfangen! Među vama su partizani.
skini bluzu. Čija je ovo bluza? Čija je ovo bluza? Poslednji put pitam, čija je ovo bluza? Ja sam bacio bluzu. Bluza je moja. Ti si partizan. Abfirn. Ruhig in die Reihe. Schnell! Ruhig! Schnell! Das Befehl ist vollführt. Ovdje ima partizana. Reci koji su, pustit ćemo osoboje. Ako nećeš, streljat ćemo prvo tvoju ženu, onda tebe. Pokaži partizane.
Nina si rekao slučajno! Sad ne bi bilo slučajno. Prokaži. Nema nikoga. Prokaži ili pucam. Abfirn. Stillstand! Das! Hier! Jaden und gesichert! Feuer! Frei! Kommando! Flieg! Jaden und gesichert! Feuer! Frei! Kommando! Flieg! Feuer! Frei! Kommando, flieg! Geladen und gesichert! Feuer! Frei! Kommando, flieg! Geladen und gesichert! Feuer! Frei! Kommando, flieg! Gewehr, ab! Dajemo vam posljednju šansu. Da ili ne? Eine Gruppe, passt auf, mein Kommando. Die Partisanen haben unsere Vorposten überfallen. Lasst die Bevölkerung nach Hause. Jawohl. Građani, raziđite sa svojim kućama. Ko pronađe partizane, neka odmah prijavi njemačkoj komandi. Građani, raziđite sa svojim kućama. Bojim se, Zira.
Stiger! Feuer! Frei! Vera! Pusti me! Hoću da vidim Veru! Pusti me! Vera, moja mila! Pusti me! Dakle?